Ajde, pić. U kojoj si brzini sada? U četvrtoj. Ajmo peta. Možeš ti to i brže. A kad je nizbrdo? Dobro. Da vidiš? A pravo samo 3 sata. Ja. Nisam te čuo, šta si rekao? Jesam iza tebe. Prebaci u 3. Pokušaj prvo u 2 pa u 3. Prvo... sad je u trećoj. Da. Da prebaci u treću moraš prvo u drugu pa u treću. Ajmo. Idemo.